Pristupanje Evropskoj uniji je tema koja je već godinama aktuelna u Srbiji. Upravo o ovome razgovaramo sa Marijom Marinković iz Niškog EU Info Kutka. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na poziv. Evo, tema godinama aktuelna, ali ono što je aktuelno cele 2018. godine je to što se u celoj Evropskoj uniji obeležava kao godina kulturnog nasleđa. I Srbija i Niš su deo ovoga. Pa EU Info Kutak u Nišu je već organizovao neke događaje, manifestacije što se ovog obeležavanja tiče, a najavili ste još neke. Pa da čujemo šta nas očekuje. Upravo tako, 2018. godina je proglašena Evropskom godinom kulturnog nasleđa. I Niš i Srbija su svakako uključeni u obeležavanje raznoraznim događajima tokom cele ove godine. Konkretno mi je u Infokutak Niš krenuli smo sa događajima od februara, evo već koliko 3-4 meseca ih sprovodimo. Ja mogu da kažem da sam veoma zadovoljna, veoma uspešno, jako je dobar odziv građana na događajima koje organizujemo. Sada je aktuelan i u toku je festival evropskog filma koji se održava u Oficirskom domu gde Nišlije imaju prilike da pogledaju svake večeri po dva filma različitih evropskih kinematografija. Odziv je zaista sjajan. To je što sam videla kod vas na društvenim mrežama, da je baš puno ljudi, da se tražilo i mesto više za to. Upravo tako, na otvaranju sva sreća imali smo raspoložive dodatne stolice, ali daleko su premašena naša očekivanja. Maltene, duplo veći kapacitet je bio potreban za svu publiku, ali eto, našli smo rešenje i svi su mogli na miru sedeći da odgledaju filmove. To je samo jedan u nizu događaja. Inače, Festival evropskog filma se osim u Nišu održava ove godine i u još 13 gradova. Dakle, 28 filmova iz različitih evropskih zemalja na nivou cele Srbije i to je negde cilj da ova manifestacija koja evo već 7 godina se održava uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji, ali je nešto starija priča, od 2010. je iz Niša potekla ova inicijativa koju je Evropa eto prepoznala i rešila da podrži. Tako da, eto, iz Niša je potekla inicijativa, a sada već u 13-14 gradova, mada ima naznaka da će biti možda u još nekom u čitavoj Srbiji. I ono što je apropo godine kulturnog nasleđa jeste taj da i sam festival ove godine ima tu notu kulturno nasleđe i filmovi koji se emituju kako u Nišu, tako i u drugim gradovima imaju tu zajedničku crtu. I film svakako jeste jedna od mogućnosti da se malo bolje upoznamo sa drugim kulturama, ali svakako ih ima još mnogo. Evo, to je ipak nešto iz Niša prepoznato i da li je tako i u čitavoj Evropskoj uniji. Evo, stiče se utisak kao da građani imaju, jedan deo javnosti ima utisak da onda kada budemo ušli u Evropsku uniju da ćemo mi zapravo izgubiti neki naš nacionalni identitet, kulturno nasleđe. Da, i ovo čini mi se da ova kampanja kulturnog nasljeđa negde demantuje tu priču, zato što cilj negde je osnovna vrednost na kojoj je Evropska unija utemeljena jeste mir. Kako doći do mira bez razumevanja? Kako ćemo se bolje razumeti ako se ne poznajemo? I to jeste negde prilika, evo, sada u ovom trenutku do 14. jula zapravo će biti postavljena je izložba Putujemo kroz kulturno nasleđe, gde naši sugrađani mogu da se susretnu sa primerima baštine kako naše srpske, tako i evropske, i gde prosto mogu da vide da baština nije samo ono što, ne znam, kulturni spomenici, istorijski spomenici. Recimo, naša baština je i ono slatko kojim poslužimo gosta kada nam prvi put dođe u kuću. Dakle, mnogo je nivoa kroz koje se ogleda kulturno nasleđe, te neke i naše i tuđe specifičnosti sigurno se neće izgubiti, već se negde trudimo da ih promovišemo i da kako bismo se prosto i mi svi međusobno bolje razumeli. Ali to jeste, upravo ste, to jeste česta predrasuda sa kojom se i mi srećemo da ćemo mi izgubiti nešto od identiteta. To je bilo i ono, nećemo smeti kad uđemo u Evropsku uniju da pečemo rakiju, da koristimo skaru i ostale stvari. Da, samo što će biti standardizovano, pa ćemo znati od koga kupujemo rakiju i kakvog kvaliteta. To je recimo razlika. Danas ipak kupujemo rakiju od komšije, ali koje on standarde ispoštovao pri pripremnje. Znači da će generalno stvari biti mnogo bezbednije i po same građane. A evo, upravo je to neki vaš posao da vi zapravo informišete građane, da oni imaju pravu sliku o tome šta je u stvari Evropska unija i šta je ceo taj proces pristupanja. Pa kakav je njihov utisak prema vašem nekom iskustvu? Pa uglavnom su utisci pozitivni, naravno nisu svi uvek pozitivni, ali uglavnom jesu. Najčešće kod nas dolaze mladi ljudi, ja ne znam da li je to zato što se nalazimo u samom centru grada, pa oni možda najčešće šetaju i tu prolaze. Da podsjetimo da je to Voždova, ali tako? Voždova 5, da, u samom centru grada.
Dakle, mogu da dođu svakog radnog dana od 10 do 19 sati ili subotom od 10 do 15 časova da pitaju što god ih interesuje, a da se tiče, dakle, evropskih programa, bilo da je reč o programima za mlade, za preduzetnike, za naučnike, za civilno društvo, bilo da je reč o fondovima, o mogućnostima školovanja, usavršavanja. Omladinci se često interesuju za mogućnosti volontiranja, da odu na neki period od par nedelje ili par meseci u neku drugu zemlju, rade na nekom projektu koji može biti iz najrazličitijih mogućih oblasti, žive tamo, malo se i osamostale ukoliko su navikli da žive sa roditeljima, pa malo nauče i da budu samostalni, upoznaju neke druge ljude, neke druge kulture i ono što nam kažu oni koji su prošli kroz to uvek ostanu nadalje u kontaktu i zaista prošire svoju mrežu prijatelja, pa se kasnije posećuju i mimo tih volonterskih akcija. A kakav je vaš posao u tome? Vi ste samo posrednik, upućujete ih na druge institucije gde mogu dalje da dođu do tih programa ili ih vi direktno šaljete? Možete malo jasnije? Mi smo, što se tiče tog aspekta, mi smo posrednik, ali takođe mi organizujemo i brojne događaje iz različitih oblasti, pa gde recimo Erasmus četovi, pošto sam pomenula mlade, povremeno organizujemo upravo to, četove, neformalnu priču sa onim mladim ljudima koji su prošli, recimo studenti koji su bili na razmeni u inostranstvu kroz Erasmus program, gde oni pričaju u jednom vrlo neformalnom razgovoru sa svojim vršnjacima koji su zainteresovani, koji možda strepe da li da odu negde da provedu par meseci na nekom inostranom univerzitetu, oni ih upućuju i to je vrlo, vrlo veliko interesovanje vlada među mladima. Također organizujemo vrlo često i infodane za različite programe Evropske unije, bilo da je to, ne znam, COSME program za preduzetnike, Horizon program koji spaja nauku i privredu ili Kreativna Evropa koja se tiče kulture i medija, tako da prosto građani zainteresovani mogu u direktnom kontaktu sa kontakt tačkama za određene programe da dobiju više informacije o tome kako aplicirati, šta se traži, kako naći međunarodnog partnera, jer je to najčešći uslov kod većine programa Evropske unije. Ali takođe organizujemo i neke događaje koji, da kažem, ne govore otvoreno Evropska unija, evropske vrednosti, ali da prosto na neki prijemčiviji način građanima približimo koje su to vrednosti Evropske unije. Evo, pomenuli ste malo pre festival evropskog filma. Također smo organizovali brojne tribine koje se tiču osnaživanja da se uđe u preduzetništvo. Pa je bilo i za poljoprivredno preduzetništvo i za žene preduzetnice. Meni je to, recimo, utisak gde je ogromno interesovanje vladalo dama da otvore sopstveni biznis, što je jedan jako lep pokazatelj da su se zainteresovali. Mi znamo da i dan danas nije baš pozitivna statistika, da je vrlo mali procenat preduzeća koje se vode na žensko ime. Ali nadamo se da će se ta statistika promeniti, jer eto, ovo je recimo lep pokazatelj da je vladalo zaista veliko interesovanje i ja verujem da ćemo nastaviti sa takvim sesijama o tome kako da učimo žene da započnu sopstveni biznis, to uspešnije. Te manifestacije, programi koje vi organizujete su besplatne za građane, ali tako? Svaki program koji mi organizujemo je besplatan za građane. Meni je jako žao što nekad je mnogo veće interesovanje od recimo prostornih kapaciteta koje imamo u kutku. Zato i kažem, gledamo da ponovimo ono zašto postoji veliko interesovanje. Takođe, kampanja kulturnog nasleđa koju evo već sprovodimo 4 meseca. Ili ovo šetnje kroz antički niš skoro. Šetnje kroz antički niš, da. Znam da smo u razgovoru saznala sa vama da je već bilo sve puno, baš kad smo mi htjeli da pustimo najavu. Kako, hoće li se to ponoviti možda, pošto je veliko interesovanje? Ja verujem da hoće. Mada šetnje kroz antički niš je samo jedno od brojnih šetnji. Imali smo i šetnju kroz slobodni niš, gde smo šetali tvrđavom, pa pored Banovine, pa do oficirskog doma. To su sve mesta koja imaju, koja nose taj duh Niša nakon oslobođenja od Turaka pa do nekog perioda do Prvog svetskog rata, pa smo imali šetnju i kroz arhitekturu moderne Niša, također centar grada, dakle reč je o arhitektonskim zdanjima koje su građeni u periodu od 1930. do 1970. godine. I svi ti događaji su bili zaista puni, vladalo je veliko interesovanje. Ali samo da kažemo da je to uz stručno vođenje, naravno. Znači nije ono šetnja gde svakodnevno svako može da ode sam i utvrđavaju medijanu, nego... Upravo tako, uz stručno vođenje gde građani dobiju informacije o nekim mestima ili zgradama pored kojih svakodnevno prolaze, a uopšte ne znaju njihovu istoriju. Tako da je to vrlo, vrlo interesantno. Šta je ta zgrada nekada značila, predstavljala, šta predstavlja danas? Šta se tu menjalo, ko je projektovao, sa kojom idejom je projektovao? Na primjer, kada govorimo o arhitekturi. Također smo kroz kampanju kulturnog nasleđa sprovodili šetnju kroz kulturne
institucije grada Niša, pa smo išli u Zavod za zaštitu spomenika. Ideja tih šetnji je da upoznamo građane sa time kako izgleda radni dan, recimo, radnika u kulturi, koja su dostignuća značajna te kulturne ustanove, koji su planovi, recimo, kako se izvode probe u simfonijskom orkestru, da li oni imaju možda problem sa prostorom, pa nekad vežbaju i u bifeu, jer, recimo, nemaju gde. Pa smo išli u Narodno pozorište pred premijeru predstave Ulicu usamljenih automobila, bukvalno sat vremena, gde glumci nervozno trče po sceni zato što im prvo izvođenje kreće za nekih pola sata, pa smo gledali gde se šiju kostimi, kako glumci probaju, gde se šaptač krije, tako da vrlo su to zanimljive aktivnosti i vrlo posećene. Interesantno. Evo, po nekom vašem utisku, da li je Niš evropski grad? Pa Niš je... Ima li taj duh Evrope u sebi? Pa svakako ima. Ja evo opet se vraćam na kampanju kulturnog nasleđa. Ja sam zaista strepela kada smo ulazili u tu priču, kao obeležavamo Evropsku godinu kulturnog nasleđa, događaj treba da nose tu temu. Ja sam strepela da li će postojati interesovanje. I onda smo malo razmišljali sa koleginicama kako da to uradimo. Takođe, evo i ovom prilikom bih se zahvalila i Aleksandri Mirić, arhitekti i konzervatoru, koja nam je bila od velike pomoći, stručne pomoći i za ideju za različite događaje koje smo organizovali. Tako da smo uspeli da smislimo nešto što je atraktivno i prijemčivo građanima i videli da i tekako postoji interesovanje. Tako da, apsolutno mislim da Niš jeste evropski grad i zaista ljudi jesu zainteresovani za ono bogatstvo koje naš grad nosi, samo ga treba, čini mi se, malo više promovisati. A dolaze možda turisti kod vas? Da, vrlo često misle da smo turistička organizacija, jer zapravo na mestu gde se mi nalazimo jeste do pre par godina bila turistička organizacija. Trudimo se nekad da ih uputimo, naravno. Mm-hmm. Turističke organizacije su nam komšije, tako da su vrlo blizu, ali ukoliko mi možemo da pomognemo, vrlo rado to i uradimo. I sve više, čini mi se, turista u gradu, već komšije, Bugari su najčešće, ali ima i Grka, Rumuna, Kineza, tako da lepo je videti to da Niš postaje sve kosmopolitski. Da, mnogi građani iz Evropske unije dolaze ovdje kod nas. A što se tiče istraživanja Ministarstva za EU integracije u decembru, je bilo poslednje istraživanje, tako ono je kazalo da je više od 52% bi trenutno podržalo ulazak Srbije u Evropsku uniju. Pa kako su se ova statistika menjala tokom poslednjih nekoliko godina? Pretpostavljam da pratite to. Da, statistika se menja. Ta poslednja iz decembra nije baš najsvežija, ali je poslednja. Od 52% jeste pomak u odnosu na prethodnu statistiku koja, mislim, negde oko 47-48% pokazala podrške za ulazak u Evropsku uniju. Tako da se ona menja i ono što su pokazale analize da se menja kako se menja i negde klima u društvu. Na primer, bilo je više od 60% podrške pre par godina kada smo ušli na Beli Schengen. Tako da kada se vidi negde taj pozitivan stav, kada se desi nešto dobro po nas, onda raste i podrška. Tako da za sada smo na više od pola. Eto, i nama je negde uloga da radimo na tome, da se ta podrška poveća, jer prosto želimo da ukažemo na prednosti koje bismo dobili radom da uđemo u Evropsku uniju. Ja mislim da nije sam ulazak u Evropsku uniju, da, odlično, ali prosto da radimo na sebi, da sebe unapređujemo kao društvo da bismo stekli uslov, jer mi ćemo živeti u toj Srbiji, sutra u toj Evropskoj uniji, treba nama da bude dobro sa životom. Jasno, čini se da nekada deo javnosti misli da mi imamo neke uslove od Evropske unije, a zapravo je drugačije. Mi smo tako odabrali, politika naše vlade je da idemo ka Evropskoj uniji. Pa evo, ne znam koliko je našim gledalcima poznato da je Evropska unija jedan od najvećih donatora bespovratnih sredstava. To se meri u milijardama evra već. Da li to naši građani znaju? Pa mislim da ne u dovoljnoj meri. Opet se mi trudimo da kroz naš rad to negde istaknemo, ne samo tom pukom brojkom koliko je dato i na šta je dato, već na koji način mogu građani, organizacije, grupe da dođu do tog novca. Pa dođu do tog novca da osmisle nešto novo, da naprave nešto kvalitetno, da unaprede svoje poslovanje, da urade nešto dobro kvalitetno i umreže se sa partnerima iz evropskih zemalja. Dakle, jer građanima kad se kaže koja je to suma novca, njima je to suviše abstraktno i suviše veliko i pitanje je da li oni misle, aha, da li je
Evropa najveći donator ili je neko drugi najveći donator, ali prosto mi smo tu da im negde pokažemo na koji način se ti fondovi mogu iskoristiti. I kako do sad, koliko je ljudi, evo vi ste od 2016. čini mi se maja već više od dve godine ovamo u Voždovoj, pre toga je bilo Obrenovićeva ulica, Kalča jedno vreme, e sad koliko je ljudi, da li imate možda taj neki podatak za to vreme, bar za poslednje dve godine prošlo kroz te vaše programe, manifestacije, imate li neku broj? Pa on se meri hiljadama, možda i više od 10.000, znači morala bih da pogledam, nemam ovako sad tačnu brojku na pameti. S tim što opet hoću da kažem, jesmo EU Infopoint Niš, ali smo negde zaduženi za ovaj region jugoistočne Srbije, jer smo, evo, žela bih da pomenem jednu jako lepu inicijativu koja se dogodila prošlog leta. Naime, profesor Leskovačke hemijsko-tehnološke škole je prisustvovao jednom događaju kod nas i obratio nam se posle par dana, kaže, jao, video sam to što vi radite mnogo lepo, ja bih volao sa mojim učenicima da organizujem neku sekciju, da li je to moguće. Mi se konsultovali malo sa kolegama iz Beograda, njima se dopala ideja. Dogovorili smo se i septembra prošle godine smo formirali jedan EU Info Corner u Leskovačkoj školi, premda jeste u konkretnoj školi, ali je otvoreno i za ostale građane, pogotovo za mlade, za druge školarce. I oni organizuju, dakle, odneli smo im publikacije kojima i mi raspolažemo ovde u Nišu i to želim da napomenem da su građanima na raspolaganju brojne publikacije potpuno besplatne koje se tiču različitih tema. Odneli im publikacije, igrali smo se EU kviza pa smo ih nagrađivali nekim sitnicama i oni su nastavili tu praksu jednom nedeljno da sprovode i mi smo u stalnom kontaktu sa profesorom Ivicom Stankovićem koji je inicijator toga. I on je veoma zadovoljan kako to napreduje. Mm-hmm. Tako da, eto, širimo priču, opet nije samo Leskovac, organizovali smo Erasmus chatove malo prepomenute i u Kragujevcu, pa festivali evropskog filma organizovali smo u Zaječaru, u Negotinu, u Leskovcu. Tako da, eto, širimo evropske škole debate koje podrazumevaju debatno takmičenje među do ove godine srednjoškolcima, od ove godine i srednjoškolcima i studentima širom Srbije i u Medveđi. I u Zaječaru i svuda širom Srbije, sad pričam za ovaj region jugoistoka, tako da negde se trudimo da se decentralizujemo. Da, imamo u nazivu EU Infokutak Niš, ali evo i ovom prilikom bih pozvala i ljude iz ovog regiona da nam se obrate ukoliko imaju neku ideju šta bismo mogli kvalitetno da radimo i da zajednički širimo tu priču. Evo, pomenuli ste to mlade, školarce, studente, žene preduzetnice, ostale preduzetnike. Imali možda neki program za nešto starije, da kažemo, sugrađane? Imali smo jednu situaciju, pa sada konkretno program za starije, ne za sada, mada uopšte nije loša ideja. I koliko se oni uopšte interesuju? Upravo sad da ispričam jednu anegdotu. Pa nakon što smo, vrlo brzo nakon što smo otvorili kutak u Voždovoj, došao je jedan gospodin od 70 i nešto godina, onako bojažljivo ulazi u kutak, izvolite. Kaže, pa ja ne znam, da li ja nisam promašio adresu, vidim uvek kod vas neki mladi, da li ja mogu da pitam šta vi to radite? Naravno da možete. Tako da jeste, evo i ovom prilikom kažem, nema ovaj starosnih ograničenja, svi su dobrodošli i verujem da će naći nešto kod nas što će im biti interesantno i možda ih postaći na neke nove akcije, aktivnosti. Eto, možda građani svakog dana slušaju te, otvaraju se pregovaračka, zatvaraju pregovaračka poglavlja, počinje o nekim oblastima da se priča. Možete li to malo da nam pojasnite, to jest našim gledaocima kojima to baš i nije najjasnije? To su neki zakonodavni okviri koji se usklađuju sa Evropskom unijom. E sad, čini mi se da je na početku bila tu negde ekologija najlošije ocenjena. Kako sad to sve ide? Ekologija je najskuplja, dakle poglavlje 27 koje se tiče zaštite životne sredine jeste najskuplje i ono će negde možda će najviše vremena proteći dok bude zatvoreno upravo između ostalog iz tog finansijskog razloga. Do sada je otvoreno 12 poglavlja od kojih su dva zatvorena. Ono što ja mogu da kažem na osnovu izveštaja Evropske komisije aktualno koji je finiširan sada aprila 2018. godine, koji se tiče perioda od 18 meseci u odnosu na april, jeste taj da generalno pomaka ima, da Srbija napreduje. Najevidentniji je pomak na tom polju finansija, ali ono gde škripi jeste vladavina prava i sloboda medija, odnosno poglavlja 23 i 24.
ekologiju jeste pomenuli, da, ona jeste u tom smislu zahtevna zbog svoje skupoće, a verovatno i zbog naših loših navika koje se ne menjaju tako brzo. Ali ovo jesu zahtevna poglavlja, ona su suštinska poglavlja, odnosno suštinske teme na kojima mora još dosta da se radi. Tako da. Eto, možda je sve to građanima isto malo apstraktno. Pa kako to utiče, te sve zakonodavne stvari? Možete li da pojasnite malo kako to utiče na lokalna građana u Nišu, u Leskovcu, na sve ostale koji žive na jugu Srbije konkretno? Šta će oni imati od toga ako Srbija uđe u Evropsku uniju? Pa imaće, evo, recimo, počev od toga ravnopravniji tretman. Da ukoliko nešto to treba da završi, dalje po pitanju zdravlja, administracije, čega god, da će moći da odu da pokucaju na vrata, na šalter, pribave dokumentaciju i završe u nekom razumnom roku. Neće tražiti komšiju koji radi u sudu, koji radi u kliničkom centru. Naprimjer, od tih nekih svakodnevnih aktivnosti. Eto, to sad za nas deluje malo još neverovatno, s obzirom na to kakva smo sredina. Radimo na tome i nadam se da ćemo uspeti, da. Ja se isto nadam. Hvala, Marija, puno na gostovanju. Hvala na pozivu. Gledali ste 15 minuta, ja sam Vesna Milić.